Dobrodošli u moj prvi klip na kanalu. Danas ćemo da bežimo od policije. A kako ćemo to bežati od policije? Pa sa ovim autom. Vidite ovaj auto. Zove se Broadway. Ide 140, ja mislim, na sat. Ali uspjet ćemo mi to. A kako bismo dobili wanted, malo ćemo da se obeležimo ovdje. Idemo u onaj ćošak. Mislim da je tamo pogodno mjesto. Krećemo. Kreće zajebancija. Ulazimo u vozilo da ga mi zaključamo za svaki slučaj. Ovako, prvo ćemo proći pored policijske stanice da vidimo da li još ima policajaca. U, ima na serveru. Ima smena do 1. Da vidimo. Tu je Madara, tu je Ango. Dobro, ima ih. Biće za zancije. Proći ćemo tu pored opštine pa da vidimo. Evo ga, idemo, idemo, idemo. Bio sam jednog kod Lota, a sad nisam siguran da li je on i dalje tu. Uček je onda da otključam ako ću ovako izuzeti. Da se nasavrši ova epizoda brže nego što sam mislio. Dobro, idemo pored Lota, pošto sam tamo video, ja mislim, Argo ili nešto tako se zvali. Pa ćemo tamo proći. Za sad ih nema. Idemo, idemo. Evo jednog. Jeste, eno. Eno, jednog, to je to. Samo da vidimo da li me zabeležio. Da li me opazio. Krajičkom oka. Sad ću evo njega da prođem. Valjda nije bio u patroli, valjda je bio na vantaj. Ma, ode on u vazdu. Taj ne zna gdje je levo. Ne znam ga, samo ja zezio ga jeste. Subajte se i lajkujte. Lajkujte video i komentarišajte. Kakav sam ubežan. On je ovuda prošao, tako. Eno, sad ćemo ga gazimo. Gazi miliciju, gazi miliciju. Uj, on će mene da gazi. Ode guma, ode guma, ode ja. Dobre. Inače, snimat ću klip sve dok mi ne istekne wanted, to će biti moja pobjeda ili dok me ne uhapse, to će biti njihova pobjeda. A ovo će biti prvi video u tom serijalu. Samo sad snimam sam, sad snimam sam, ali bit će ih još. Već će me on ljudi zapaliti, mada. Vrlo da se mi odaljemo što više, eto. On je isto bez vozila, tako da ga nije. Penju se ovamo na... U, ne, ne, FBI bo. Ovdje nema i... U, ma, de, nema, evo ga jedan. Marš, nije me vidio, nije me vidio. To je to, nije me vidio. Ja me stvarno nije vidio. Nije. To je to. To je to. Smanjio sam muziku da se ne čuje. Da ne bi copyright dobio. Evo, vidite. Trči, trči, trči. A, u ljudi, pa on će mene još da uhapsi. Begaj, begaj. Bešte noge, posrću vas. Eno, evo ga vidite, eno ga upozni. Eno me gađa snajperom. Ne, M4 me gađa. Prestani, ej, nisam ti ja ništa skrio, ja sam samo obeležavao teritoriju. Pusti me. Da, njegov je cilj sad da me ubije. Pre bi da me ubije nego da me uhapsi. Bitniji mu je moj život, moja glava mu je bitnija. Nego pare. Pusti me, čovječe. Eno ga. A! Ajde, odmori me imena. Sad će vam tazer. Ja nemam digla. Au, nemam energiju. Ej, evi. Nemoj. Ja sam... Dobar. E, ništa, ovaj klip se završio tragično. Pošto nisam imao ni diglu, ni ništa. Ali sljedeći video ćemo snimati sa drugarima, sad nisam mogli. Nemoj, cone.
Nemojte, gospodine. Ja sam dobar. Ove republike. Molim vas, nemojte, pustite. Evo, platit ću. Ma, baš njega briga. Sad će onda trči do policijske stanice. Gledaj što su dobro uveli ove listice, ovo mi se sviđa. Gledaj, stvarno ima listice, vidite. E, ništa. Tako tragično. A baš je glupo bilo, iskreno. A baš sam mislio da neće pratiti, jel prati. Još peške, nije ni autom, ni motorom još. On peške. Pa mi će isteći vante da ovo će ga obnoviti. To zapni, zapni. Platit ću kauciju. Nemoj. Nemoj. Ništa, pozdrav za Conata, bravo za njega. Marinković. Dobio si pozdrav. Odlično. Evo, opao mi Vante, ja sam joj rekao da će opao. Ne me vodi, pa me ne vodi u policu. Obnovi batice, radiš non-rpa, ali ne vezi. Daj mi budemo pošteni, 5 minuta je 5 minuta. Pa me ljudi pustio. Znači, moja pobjeda. GG, moja pobjeda, pa to je to. Kako policajci, evo nisam završio zatvorom. Jezda da mi ostavi lisice, ali sve je to. Inače, ovaj policajic nije ni rpo, ni ništa, tako da, opet, nije on kriv, vjerojatno ima 11 godina. Ništa, hvala vam na gledanju, ostavite komentar, like, share, subscribe i doviđenja.